Verica Rakočević je jedan od najpoznatijih i najuspešnijih srpskih modnih kreatora. Rođena je 23. marta 1948. godine u Podujevu na Kosovu i Metohiji od oca Milića Dragovića, inženjera agronomije i majke Miladije, devojačko Veličković, domaćice. Kao dete je bila veoma nemirna, pa su je roditelji ranije upisali u školu. Prvi razred završila je sa 5 godina. Najstarije je dete u porodici. Ima sestru Slavicu i braću Zorana i Ljubišu. Zbog očevog posla često su se selili, pa je Verica osnovnu školu završila u Dobanovcima, a 9. Beogradsku gimnaziju u Zemunu. 2 godine je pohađala studije pedagogije na Filozofskom fakultetu, kao i Višu defektološku školu, smer maloletnička delikvencija. Srednju tekstilnu školu završila je u Loznici, radila je u JAT-u kao stjuardesa i u Zavodu za zaštitu spomenika kulture grada Beograda kao arhivar. 1983. godine počela da se bavi modnim dizajnom. Te godine otvoren je butik Ela, a 1997. Verica Rakočević kompanija. 1999. je otvorila atelje za dizajn Verica Rakočević i počela da se bavi visokom modom. Kreirala je za poznate modne kuće i imala brojne revije u Milanu, Los Angelesu, Moskvi, Sankt Petersburgu, Atini, Solunu, Dubaju. Više puta je učestvovala na nedelji visoke mode u Rimu. Verica Rakočević je majka troje dece, Elene, Milorada i Milene i baka šestoro unučadi Luke, Matije, Simona, Lenke, Mile i Mikše. Udata je za kompozitora Veljka Kuzmančevića, sa kojim je u braku od 2013. Uopšte ne razmišljam o večeras o modelima koji su prikazani. Dosta ovih modela je prikazano i u Hajetu, bilo na reviji. I moja ideja je večeras bila ne tu da kažem evo šta sam ja uradila, nego da se vi svi skupite i zaista mi je drago da su mediji u ovolikom broju došli. Ovde ste bitni vi večeras da prenesete našu poruku da ako nastavimo da uništavamo planetu ovako i na ovaj način, da ćemo, pa možda ja sam dosta stara, vi ste mlađi, nek vam Bog bude u pomoći, ali vašoj deci i vašim unucima nekako, ako se ovako nastavi, ne predviđam lepu budućnost. Evo, mi smo večeras sa modom pokušali da skrenemo pažnju na to, ali ne radi se samo o modi kao zagađivaču, radi se i o nama koji bacamo kese po šumama, koji zagađujemo reke. Ja živim na Avali, mi imamo jednu organizaciju Avala Green, gde smo sa jednog samo, s jedne lokacije očistili 27 tona đubra. A u tih 27 tona đubra je bilo troseda, fotelja, kada i da vam ne pričam čega još. U Norveškoj za jedno posečeno drvo platite kaznu 10.000 eura. U Srbiji vam je posečen ceo Zlatibor. Posečeno vam je pola Avale da dođete da vidite na što liči. I ja kad vidim posečeno drvo od 100 godina, meni je to kao da ste ubili čoveka. Potpuno isto. Pre nekoliko dana, tačnije 29. novembra ove godine 2021. u svečanoj sali Skupštine grada Beograda održana je revija
sa nazivom Održiva moda. Verice, zašto takav naziv? Pa, znaš kako, to je jedna jako ozbiljna stvar. To je nekako ljudi iz modne industrije su shvatili važnost toga da moramo da sačuvamo ovu planetu. Jer malo ljudi zna da je modna industrija jedan od najvećih zagađivača, pogotovo postala u poslednje vreme sa pojavom brze mode. Kao što se pojavila brza hrana, pojavila se i brza moda. I prosto je to jedan trenutak u kome se svet zamislio. I cela priča je pod pokroviteljstvom Ujedinjenih nacija. Ujedinjene nacije su pokrenule u stvari taj globalni pokret za očuvanje planete. Nažalost, kod nas, pročitala sam posle revije jedan komentar, kao dosta nam je tih američkih priča o očuvanju planete. To uopšte nije američka priča, to je globalna priča ako mislimo da svoje deci, svojim unucima ostavimo planetu na kojoj će moći da žive i da uživaju na kraju krajeva. Znači, agencija Fabrika je prva pokrenula tu celu priču u Srbiji. Meni je drago da sam sastavni deo te priče bila i bit ću, naravno, svo to buduće vreme. A na kraju krajeva ja 38 godina radim i ja radim održivu modu. Šta je održiva moda? Ona se okreće, u stvari ide u prilog malim proizvođačima, handmade proizvođačima. Ovi veliki moraju da vode računa da, recimo, recikliraju svoje proizvode da bi što manje zagadili prirodu. Ne znam da li si znala, za proizvodnju farmerki se troši do 50.000 litara vode dnevno. To je, zamisli to na nivou, recimo, našeg proizvođača. A šta je to brza moda? Pa brza moda, to je ona moda koja se menja, nećemo pominjati ni brendove, ni to je ona moda koja se kupuje za sezonu. Kupiš za sezonu, nosiš, baciš, kupiš za sezonu, nosiš, baciš i u stvari nigde kvalitet ne dolazi. Brza moda je, kvantitet je tu u pitanju, a ne kvalitet. Ja, kažem, ja se 38 godina bavim održivom modom zato što meni devojka šalje poruku da za maturu nosi haljinu koju je njena tetka kupila kad se ona rodila. To ne znači da treba nositi jednu haljinu 20 godina, pogotovo mi žene volimo da nešto promenimo, volimo da... Ali to ne znači da moramo da jurimo u žal za mladost, pogotovo neke u tvojim, ti si mlađa, i mojim godinama, pa sada pošto poto sve što je moderno kupiti što pre, ne razmišljajući u stvari zašto kupuješ to stvar. Jer ti to treba. Kog je kvaliteta to? Tako da održiva moda u stvari je moda koja podržava da se planeta Zemlja očuva u svom segmentu. I ono što je meni tužno, bilo je mnogo, mnogo novinara posle te revije. I ja sam rekla da te večeri moda nije bila uopšte bitna. Te večeri je bila bitna poruka. Nažalost, mi iz takve situacije izvlačimo samo senzaciju, a suštinu negde ostavljamo po strani. A poruka je bila i to što si se pojavila bez šminke, ali si bila potpuno prirodna. I to je poruka. Pa poruka, vraćanje prirodi. Mislim, ja pokušavam godinama koliko se bavim ovim poslom da na neki način utičem svojim medijskim prisustvom i tu i jesam, ne zato da bi mediji pisali o glupostima, nego zato što smatram da posle 40 godina neka izgovorena reč sa moje strane može nekoga da natera na razmišljanje, da razmišlja drugačije, da ga odvede na neki drugi put od onoga kojim je krenuo, a koji po meni nije ispravan. I moja najmlađa ćerka živi u Njujorku, ja često idem tamo i prosto mi bude tužno kada ulazim u agenciju gde ona radi, to je jedna od najpoznatijih agencija na svetu, gde vidim te mlade devojke bez šminke,
bez ikakvih dodataka na glavi, na rukama, na telu, koje su lepe u svojoj mladosti. Mladost je sama po sebi lepa. Mladost ne traži nikakve dodatke. Ok, kad se uđe u neke godine, je ta žal za mladošću onako malo tužna, ali postoje neke druge stvari koje kompenzuju to. I ne kažu za džabe stare bake, tu spadam sada i ja sa ovim godinama, da su me one godine, a da mi je ova pamet. Znači, prednost u nekim zrelim godinama je pamet, prednost u mladosti je ta svežina i ta lepota koju treba, ne treba ružiti, ne treba upropašćavati, ali nažalost ovo vreme novo je donelo neke nove standarde, neke nove kriterijume i ja sam te večeri, ja to bila bez šminke sa 73, evo skoro 74 godine, da upravo kažem da moramo da se vratimo sebi, pa eto i na taj način. Eto, to sam ja. Bez trepavica, bez savršenog tena, sa malo proređenom kosom u ovim godinama, ali... Sa kakvom lakoćom ti govoriš o tim stvarima, sa kakvom lakoćom izgovaraš godine, što nije baš tako čest slučaj za žene, pa preko 40. već kreću da smanjuju broj godina. Pošto smo nekog sličnog razmišljanja, jedino kad si rekla bake, babe, kako kažu, mi smo bake samo našim unucima, zar ne? Pa, znaš što je poražavajuće? Ja nisam neki kao sad borac za ženska prava, nego prosto malo vređa inteligenciju kada vi ženi od 40 godina, to je kod nas manir. To nije u svetu manir, nego kod nas, kažete baba. A ženi od 50 godina, kažete baba, pa i 60, pa i 70. Staricu od 60 godina udario autobus. Nikada ne kažete starca od 60 godina udario autobus. I nisam ja nikakva feministkinja, nego prosto smatram da je nekulturno. Bilo kojoj ženi reći baba. Kad meni moj unuk, mene nijedan unuk ne zove imenom. Mene svi zovu bako, baba, najstariji unuk, koji je veliki, već čovek, 27 godina, on kaže bako. Ja mislim da ću i Nikšu da naučim da me zove bako i ja sam ponosna što je to tako. Zamislite da doživite da budete baka i da uživate u tome. Ali to je to što ti kažeš. Ja nisam baba mom mužu, nisam baba mom drugu, mojoj drugarici, baba sam samo njima. Mene generalno taj izraz uopšte ne vređa. Ja sam ponosna na to što neko kaže, ona je baka, ona je baba. Ali ako to sa zlom namerom kažeš, opet me ne vređa, jer to ne govori o meni. To govori o tebi, o tome ko je rekao, koji problem ima sam sa sobom. Što bi rekao naš divni Duško Radović, bolje je biti nečija baba nego samo baba. Nego samo baba, da. A ti sedmoro, nažalost, prvi unuk, je li tako? Drugi. Drugi je ovaj... Otišao sa ovoga sveta, možda ali neki tu, lepši, je li tako? Andrej. Andrica, da. Pričat ćemo o unucima, ali bih ja da se vratimo na poreklo Verice Rakočević, meni posebno zanimljivo, rođena u Podujevu na Kosovu i Metohiji. Zanima me, pošto je otac rođen u jednom zaseoku, je li tako, iznad Podujeva, Zakut, majka iz Podujeva. Da li ti tretiraš taj pojam rođenja, rodni grad, samo kao biografski podatak ili osjećaš u sebi taj kosovsko-metohijski gen i u čemu ga osjećaš? Ne, ja sam jako emotivno vezana za taj prostor. Ja sam jako ponosna što sam sa tog prostora. I kad god čujem pesmu Vidovdan, ja plačem. Ali zaista je tako. Meni krenu suze, to je neka emocija koja ide odavde i ja osjećam duboko da pripadam ja, moji preci, moj deda, moj pradeda, da tu negde u duši deo to. I uvek kažem, ta kosovska jačina, ali sigurno može ovo zvuči nekom patetično, ali ovo je čista emocija i čista istina. Ja sam osoba koja zaista govori istinu. Ja osjećam da ova snaga koja mi je pomogla da ceo ovaj burni život ovako do sada proletim bez nekih mentalnih posledica, zdravstvenih posledica, da je to
to kosovsko seme, da je to ta teritorija, da je to taj prostor koji ja često sanjam. I svetinje koje su tamo prisutne, makar i da nisi sve obišla i nismo sve obišli, a možda i jesi, reći ćeš. Nisam sve, ne. Na nesvesnom nivou, ja mislim, to prisustvo se i tekako osjeća, pošto sam i ja poreklom odatle. Da, kod mene je to jako, jako prisutno. I ja sam jako ponosna na tu činjenicu da sam tamo rođena. I ma kako to sad može da zvuči ovako ili onako, možda ljudi koji su na toj vertikali negde jako nisko, to nikada neće ni shvatiti, što nije bitno, ali ja znam da mi je to pogonsko gorivo, da mi je to snaga koju sam ponela odatle. I koja na kraju krajeva i pomaže da sada u ovih skoro 74 godine, u martu punim 74, mogu da zdrave pameti, evo razgovaram i sa tobom, da mogu da živim jedan život kao, kad kažem kao da imam 30 manje, ne mislim u tom fizičkom obličju, nego mislim u snazi, da mogu da trčim, da mogu da pravim kolekcije, da mogu da se da radim u svom dvorištu, da mogu da putujem, da nemam nikakve probleme koje nose negde godine, zdravstvene probleme, na kraju krajeva milion problema nose godine, malo onemoćate, malo, i Veljka zna da nervira kad ja kažem, pa šta misliš da ćeš da živiš 150 godina? Ja kažem, pa ne znam, možda 100, možda manje, to ne zavisi od mene, zna se ko je to odredio. Ali znam nekako da ću ovu snagu imati uvijek. To je možda od roditelja, ta snaga od oca za kojeg si bila jako vezana, Milić, inženjer agronomije, veoma važna figura u tvom životu. Kakav je bio Milić? Pa moj otac je sa svojim, sa vaspitanjem koje sam dobila prvenstveno od njega, od mene napravio ovo što sam ja danas. Jedna snažna žena koju ne može bukvalno ništa da poremeti, ne može ništa da pomeri, da padne toliko da joj glava potone ispod vode. Uvek i kad dođem negde do neke granice, kada mi samo još malo fali pa da potonem, negde to što je on usadio u moj karakter me izvuče i meni je glava uvijek iznad vode. Tako da, je bio jedan divan, topao čovjek, jedna bodolija božanstvena, koja me pre svega naučila šta je ljubav kroz njegov odnos prema mojoj majci. Miladi, jeste, koji me je uverio da prava istinska ljubav kako izgleda. Pokazao mi je kako izgleda prava istinska ljubav, i taj neki model njegovog odnosa prema mojoj majci je moj model odnosa u braku, u zajednici. Neverovatna stvar je da kada sam upoznala Veljka, koji je 35 godina mlađi od mene, i kada smo, pored muzike njegove kojom sam ja zaista opčinjena, kada smo slušali neku drugu vrstu muzike, verovala ili ne, on je meni puštao, on koji je 83. godište, je puštao sve pesme na YouTube-u koje je moj otac puštao moje majci. I to je neverovatno, to su neke bosanske sevdalinke, to su neke stare gradske pesme, neke stare narodne pesme. To su bile Veljkove omiljene pesme. Neverovatno. Kao što je neverovatan i san koji si imala posle očeve smrti. Da, ja sam bila jako vezana za tatu, ali ja opet mislim da je to Kosovo nekako utkalo u mene tu vrstu razmišljanja i tu vrstu snage, da jako neprijatne situacije ne ostave neku posledicu po moju glavu i po moju dušu, ja ih nekako stavljam u posebne kasete. I ja te kasete posle toga ne otvaram. One stoje tu i prosto
sam sigurna da sam ih dobro zaključala. Kada je moj tata umro, ja nisam prisustvovala sahrani. Jer, a to je zaista osoba koju najviše na svetu volim i on je prvi i onda posle njega dolaze moja deca i dolaze svi ljudi u mom životu, sestre, braća i porodica. Ja to nisam mogla da podnesem. Ja to nisam mogla da prihvatim i ja sam tog dana kada je bio dan sahrane, što mnogi nisu mogli da shvate, da divno čudo, moja mama koja je imala samo 4 razreda osnovne škole, koja je bila neobrazovana, ali jedna preinteligentna žena je to shvatila. I rekla mi je, idi sine, idi. Ja sam otišla na Sveti Stefan i u vreme kad su ga sahranjivali, to je bio jedan sat, ja sam sedela na obali i prosto sećala se samo celog svog života koji sam, u kome je on bio prisutan. I pošto sam imala apartman pored crkve na Svetom Stefanu, legla sam da spavam i sanjala sam, a retko sam sanjala, kuća je bila u Zabranu, tako se to zvalo, u brdu, iznad jednog potoka u Zakotu, ispod je šljivik bio. I ja sanjam kako sedim pored tog potoka i plačem za tatom. I on je samo došao ovako, zagrlio me jako. Jer ko, nemoj da plačeš, ja sam tu, ti znaš da tata je tu uvek sa tobom. Tog trenutka sam ja otvorila oči, ja sam te ruke osetila na sebi i nisam se uplašila uopšte. I samo su polako te ruke otišle, njega nikada više nisam sanjala. Tako da, onda sam nekad razmišljala, možda ga nisam nikada više sanjala zato što je bio ljut. Što nisam bila na sahrani. I kad god odem u crkvu i kad zapalim sveću, ja ga uvek zamolim da se ne ljuti. Onoliko koliko me je poznavao, mislim da ne bi trebao da bude ljut. Negde si izjavila da je u stvari majka bila ta koja je bila stroga, a on... Po meni, tako sam ja tebi jednom rekla kao komentar, bio je izvođač radova. Da, ne, on nije bio strog, on je bio najtoplija duša koja je hodala, ja mislim, zemljom. Najdivnija. Mama je bila jako stroga. Mama je bila jako stroga, a on je toliko nju volao. On je toliko bio celog svog života zaljubljen u nju. I moja sećanja na detinjstvo su uvek... Za stolom kad sedimo, ona je sedala u njegovom krilu. I on je njoj pevao i on je znao da nju hrani i ona nije umela da funkcioniše bez njega. On kad je umro, ona je manje od godinu dana legla u krevet i nije htjela da ustaje iz kreveta i ona je otišla. Tako da on nikada nije bio strog. On je u stvari sprovodio njenu strogoću, tako da ja kada sam završila 4. godinu gimnazije, kada je trebalo da se ide na matursko veče, mama je rekla da posle 12 ne sme da se dolazi kući. I ja naravno nisam ni otišla, jer neću tamo da mi se smeju drugovi i drugarice da moram pre 12 idem kući. Onda je, kada odem u pozorište, on je morao da dođe da me čeka posle pozorišta, da me dovede kući, jer je mama tako htela. A sa druge strane, kada bi se ja bunila, a inače ja sam jako vodila računa da njega ne uvredim, da njega ne povredim, onda mi je uvek govorio, mama to govori zato što te mnogo voli i ne zato što je stroga iz nekog drugog razloga. Kad sam ja bila na četvrtoj godini, odnosno četvrti razred gimnazije, on je iz političkih razloga premešten. Mi smo zaista jako skromno živeli. On je u to vreme išao do Trsta pa švercovao šuškavce da bi mi mogli da preživimo. Nekako, i ja sam, izvinjala se, to je bio drugi razred gimnazije, ja sam pala na popravni iz matematike. Što mi matematika nikada nije, Bog zna kako išla.
I ja sam sama sebe kaznila da neću da mrdnem nigde celog leta dok ne položim taj ispit. Ali on je na kraju školske godine, pošto je išao u Italiju pa donosio to, preprodavao, meni iz Italije doneo tašnu, naliv pero i hemijsku olovku, bez obzira što sam pala na popravni. I ja sam toliko plakala i toliko sam bila tužna i toliko sam bila nesrećna zbog toga što je on meni donao poklon, ja sam pala na popravni. Tako da sam ja taj popravni ono, odradila onako kao da sam najbolji matematičar na svijetu. Ja sam te pitala, ja volim jako da ovde se podsjećamo na poreklo, kako ti se zovu bake i deke, Radisav i Zorka, majčini roditelji, Svetozar i Miljojka. I šta si ti meni rekla zanimljivo? To je da najviše podsjećaš na baku Miljojku. Pa nekako kao što sam... Više vezana bila za tatu nego za mamu. Tako sam, iako nisam u kontaktu mnogo, recimo ja dedu Svetozara nikad nisam videla, jer je on bio četnički vojvoda, 45. je otišao iz Jugoslavije, otišao iz Ženevu. Nikad ga nisam upoznala, ali neka neverovatna stvar. On je bio jako vezan za mene, iako me nikada nije video uživo. I znam da mi je stalno slao poklone iz Švajcarske. Mama mi priča, ja se toga ne sećam, kad sam bila možda 3-4 godine, jer sa 5 godina sam ja otišla iz Podujeva, da mi je poslao zlatan lančić i zlatne minđuši, da je meni mama to stavila. I ja sam na reku Labe otišla da se igram sa decom. I da mi je valjda to neko tražio, ja sam to skinula i to sam dala, poklonila. A onda kada sam napunila 15 godina, on mi je slao iz Ženeve opet poklone. Nekako je samo meni slao. Ja ne znam, mislim, moja braća ili sestre i od stričeva ne naljute, ali ja imam informaciju da je samo meni slao te poklone. Tako da, a tata je stalno govorio, ja sam imala 15 godina kada je baba Miljojka umrla i bila sam baš vezana za nju. Bila sam baš vezana za nju, jer su svi, možda baš zbog toga što su svi govorili, ti si kao, ista si baba Miljojka. Ima jedan, a fizički da, ili i po fizički karakteru? I po karakteru. Da. Jer je ona je bila jedna neverovatna žena. Njih je, ona je rodila 11-oro, 12-oro dece. Troje ili četvoro je umrlo. Jedna mi je tatina sestra umrla sa 18 godina. Sad, pola njih su bili četnici, pola su bili partizani, što je u svakoj crnogorskoj porodici. Oni su Crnogorci, pa su se naselili na Kosovo. A negde u okolini Kolašina, jel? Da, postoji selo Dragovići. Moje devojačko prezime je Dragović i postoji selo Dragovići u Crnogori. Skoro mi je, mislim se, Krsto Dragović. Sa Facebooka mi je prijatelj poslao grb Dragovića i rekao mi, sad se ja to stalno velika zafrkavam, kada Dragovići u stvari poreklo Nemanjića, oteloze Nemanjića vode, i tako ima iz 1000, ne znam ja koje godine, i grb porodice Dragović, to mi je negde poslao. To mi je tata pričao, pošto je moj najstariji stric Ljutko, on je bio četnik. I sad kad su ga sahranjivali, onda su balisti na, ovo malo surovo sada će zvučati verovatno, ali to je istina, doneli su joj na tanjiru njegovo srce. I ona je jednom tom balisti ovako na sahrani izvadila sablju sa pojasa i krenula na njega. I onda često je moj tata znao da kaže, kad ja tako poludim, kad ja idem protiv pravila, protiv svega, kaže, ista si kao ona tvoja baba Miljojka. A nisi se ni promenila od 5. godine. Znači, kao mala si bila potpuno neobična, nemirna, živahna. Jednostavno upisali su te, kako sam i rekla u onoj biografiji, u školu sa 5 godina. Završila si u stvari, ne, završila si prvi razred. Da, krenula sam na polugodište. U stvari, ja ne znam, ja sad kad Milena kaže Nikša da je strašno juri po kući, pa ja kažem, samo molite Boga da ne liči na mene. Jer ja sam, recimo, ja sam imala 3 godine kad se moja sestra Slavica rodila i mama je otišla, tad se kupovala ono na tačkice, otišla u prodavnicu, a ja sam se probudila
I moja sestra je spavala u kolevci i ja sam se htjela da izađem napolje. Zaključena su vrata, ja ne znam kako ću. Ja sam razbila rukom prozor i htjela tu kolevku kao sestru da iznesem, pa i da ja idem da skočim za njom. Naravno, nisam mogla s 3 godine da podignem kolevku, 3,5 valjda. Ja ne znam kako sam se ja kroz to staklo provukla. Uglavnom, ja, evo i dan danas imam ogroman ožiljak ovde. Ja sam skočila, to je prizemna kuća, skočila sam kroz prozor i dan. Ovog trenutka mi je slika, tu je krenula da šiklja krv. Ja ovako držim ruku, odavde šiklja krv i mama koja sa 2 kese ovako na sred dvorišta, samo ispusti one 2 kese i odvedu me naravno kod lekara. To je bilo baš onako, nije bilo naivno. I sad sutra dan sa tim zavojima krenemo da mama opet u prodavnicu i čekamo taj red da mama kupi neku hranu. I sad se sećam i toga jako, evo imam 70 i skoro 4 godine, sećam se tog trenutka da jedno crno kuče bilo ispred mene i ja ovako kako stojim u redu, to kuče repom ovako ide levo desno i ja sad nogom levo desno izgazim kuče. I kuče me ujede za nogu i onda je to tada bilo ono, ne znam, kako su sve morali da vide, da li je kuće besno, nije besno. Sad mama ne zna više šta će da radi od muke sa mnom. Krene na pijac i zaveže me za onu, kako se zove, za tezgu neku. A pošto je moja baka iz Zakuta dolazila, prodavala kajmak i sir, onda je baka, baki su rekli, jedno ti unuka kao kuće vezana za tezgu, neko stoji, baba poludi, dođe, ostavi i tezgu, pokupi kajmak i sir i sve i krene i odvede me kod nje u Zakut gore, u kuću. Međutim, mama je izbezumljena, rekli su baba je odvela, ona kaže Bogu hvala da se spasi samo barem malo od nje kad je baba odvela. Sutra dan baba krene u brdo da nabere drva, ona da donese, da potpali vatru, ja da skočim za babom i nabijem se na plot ovako i baba se vrati, ja visim, moja noga visi ovako na plotu i baba me vrati kući, tako da sam zaista bila jako, jako nema. Kao dečak, a u stvari, sad se setim, opet često ga pominjem, ali on uvek ima pravu reč. I u pravom trenutku, kad sam pomenula da ćeš ti biti gošća emisije Dok anđeli spavaju, moj prijatelj Dragoslav Bokan kaže, to je večna ženstvenost. To je žena koja poseduje večnu ženstvenost, potpuno nezavisnu od krštenice i nije lako onom Veljku, kaže Dragoslav, biti sa jednom i jedinom. Da, mi se poštujemo, obožavamo, tako da ja njega jako volim i jako i hvala mu na... Ali da postoji još jedna žena, to je rekao, umalo da zaboravim, koja to poseduje u Srbiji, je li Jelisaveta Karađorđević, naša princeza. Tako kaže Dragoslav. U tome je i još veća zahvalnost, jer zaista takav kompliment, ja mislim da ne znam kome ne bi prijao i ko se ne bi osjećao ponosi zbog takvog komplimenta, pogotovo čoveka koga ja zaista jako poštujem i jako cenim. A to sam dovela u vezu sa ovim tvojim ponašanjem kad si bila mala, pa poput dečaka, a u stvari toliko ženstvena u životu. Tako da, jedan spoj, potpuno neverovatan, neukrotivosti, snage, energije, hrabrosti, pre svega, i ta ženstvenost koja prati. To je prilično neobično. Možda i tu ima ovih gena sa Kosova. U svakom slučaju to provejava. Ima sigurno. Ja znam da ima. Ja znam, ja osjećam, ja znam. I u stvari to je jako teško živeti takav život. Jako je teško živeti život ratnika sa lanetom u duši. I naći tu balansa, ostati pri zdravoj pameti je jako teško. Tako da, zbog tog mog nemira, pošto se tata često selio, on je bio direktor poljoprivrednih dobara i kada smo iz Podujeva došli u Brzu Palanku, koja je sad više nema, ona je potopljena koliko sam ja informisana, nisu znali više šta će sa mnom da rade u kući. Jer sam ja krenula u obdanište u Podujevu. I onda je tata rekao učiteljici, ko Boga te molim, jel može da dolazi, nek dolazi samo tamo, samo da se malo odmorimo od nje, neka sedi na času, neka sluša. A to je bio recimo drugo polugodište, znači prvo nisam ni išla uopšte u školu. I kad sam ja tamo došla i kad je učiteljica videla da ja bukvalno znam više od one dece koje su celo polugodište išla u školu, ona je rekla mom tati,
pa ona može da završi razrede, ona sve zna ovo što ova deca znaju, tako da sam ja 23. marta napunila, znači, 6 godina, a u junu sam završila prvi razred. A onda ide gimnazija u Dobanovcima, si bila u osnovnoj školi, završila je, a onda gimnaziju 9. u Beogradu. Međutim, da ne bismo sad to krenuli, to bi bilo jako, da, jako puno i dugo. Da. Mene zanima onaj prelomni moment kad si ti želela zapravo da postaneš lekar, da studiraš medicinu. Šta je to što te tu toliko privlačilo, da pomažeš ljudima? Ja sam jako lepo pisala. Ja sam sa 15 godina dobila nagradu kao najbolji mladi pesnik Beograda koji mi je Matija Bećković uručio. I znaš što je zanimljivo? Tvoja revija 29. novembra, zapravo sad pre neki dan, na njegov rođendan. Neverovatno. To je njegov rođendan. Nisam znala. I ja sam jako lepo pisala. I medicina, ja bih sad slagala, ja sam želela da studiram medicinu zato što sam htela da lečim ljude. Prosto sam želela da studiram medicinu. Bez obzira što sam fantastično pisala, znači nisam imala potrebu da studiram književnost, nego sam htela da studiram medicinu. I završila sam 9. gimnaziju i jako, jako me lepi momenti vezuju. Tu mi je na 4. godini filozofiju predavao Petar Živadinović. On je došao kao mlad, tek je završio fakultet, došao je kao zamena našem profesoru filozofije, svi smo naravno. Svi Meni smo bio se, urednik u naučnom programu smo, televizije Beograd. Sve smo Beograd. Se zaljubile u njega i da. Sve smo volele čas filozofije zbog njega i obožavale kada, i bile tužne jako kada je on otišao jer je došao profesor, vratio se s bolovanja. Jako mi lepo uspomene vežu za tu 9. gimnaziju. Tu sam sa Vanjom Bulićem išla, sa Tamarom Pavlović, sa Draganom Jovanovićem u razred. Tako da, to je bio jedan divan period, zaista. Ja sam stanovala na putu, na jednom delu autoputa koji ide prema aerodromu sada. I, recimo, nekome drugome bi te situacije koje ću ti ispričati bile traumatične. Meni uopšte nisu, da kada sam išla u školu, mama mi je plela 6 kika da me, kao, ne budem lepa. Pa sam išla sa nekim džemperima koje mama plela, s nekim pantalonama. Pa kad mi je tata kupio tu tašnu i to penkalo i sve, onda su mi Vanja Bulić i Dragan Jovanović to šutirali zato što su znali da nekako su me, malo su me ismejavali, moram tako da kažem. Jer sam tako bila kao zaostala u nekom drugom vremenu. Nisam bila sa ostalim devojčicama koje su doterane, koje su se čak malo i šminkale, koje su bile u haljenicama, u cipelicama. Ja sam uvek bila tako u tim nekim munenim pantalonama, u nekim velikim munenim džemperima koje je mama plela. I to bi nekom drugom stvorilo kompleks, a meni je moje Kosovo dalo snagu. Tako da, često sad, kad se čujem sa Draganom, sa Vanjom, onda ih podsjetim kako su me maltretirali. I, međutim, bez obzira na sve to, znači, taj period nije ostavio nikakvu traumu na mene. Prepreke su bile izazov zapravo. Pa da, meni su uvek prepreke izazov. Tako da sam, ne bih znala da ti kažem zašto sam htjela da studiram medicinu. I upisala sam, išla sam na prijemni i položila sam, pala sam na hemiju, nisam položila. I onda sam posle toga, kad to već nisam mogla da upišem, a ne znam zašto sam htjela da studiram medicinu uopšte, onda sam upisala Filozofski fakultet, odsek pedagogije. Pa mi je to nešto bilo dosadno, jako Potkonjak je bio tada šef katedre, pa sam napustila na 2. godini i tada se otvorila Viša defektološka škola. Kasnije je to bio fakultet, ali u to vreme Viša defektološka škola. I smer delikvencija, maloletnička. Da, maloletničke delikvencije, to mi je bilo jako, jako interesantno. Moj divni profesor Jovan Sibinović, koji je me obožavao i koga sam ja obožavala. I sećam se da smo imali neurologiju na 2. godini i da sam ja kod Maksima Šternića otišla da je njemu tada, valjda su, da nešto, da samo ne izgovorim pogrešno, mnogo je bilo davno, da li su studenti medicine neurologiju polagali na 3. ili na 4. godini, mi smo imali neurologiju na 2. godini, više defektološki.
I kod njega je student neki bio i on je rekao, koleginice, sedite, možete slobodno da slušate. I njemu je postavljao pitanja, on svako pitanje koje nije znao, ja sam znala da odgovorim. Tako da posle je bila neka druga priča na kraju. Ali potpuno neki drugi svet u odnosu na ovo što si potom odobrala u 30 i nekoj godini. Znači ta moda. Moda to je ono što nosimo na sebi, a iskazuje ono što zapravo nosimo u sebi. Ali taj preokret se dogodio u nekom trenutku, da li znaš zašto? Ja, znaš, jedan veliki paradoks je što ja delujem kao racionalna osoba. Mene su se velike stvari u životu događale prosto iz čista mira. Ja mislim da su oni morali da se dogode. Ne sa namerom, ne sa voljom, ne sa određenim ciljem. Moj ceo život je haotičan upravo zbog toga. I možda bi lepše za tvoje gledalce bilo da ja kažem da je to drugačije. Ali stvarno to nije, to je samo ovako kako ja kažem. Ne, deluje to haos kada nekako se osvrnemo na tvoju karijeru. To je samo ovako kako ja kažem, da. Ja sam htela da budem policijski inspektor. Ja sam završila višu defektološku školu, odsek maloletničke delikvencije. Umeđu vremenu sam se na drugoj godini izljubila i udala i ostala trudna sa Elenom, ali sam to završila, diplomirala sam. U Stuarta, izuzetno lepog, ali tako? Jeste, najlepšeg tada. Ime? Boran. Boran Karaman, da. I ja sam, prosto, pošto mi se ta želja nije ostvarila da se zaposlim u policiji, moj stric je bio Srba Dragović, jedan od nekih vrhunskih ljudi u policiji tada. I nije htio da mi pomogne da se zaposlim u policiji. I ja sam onda, kažem, zaljubila sam se, prijavila se da radim kao zemaljska stjuardesa, tu sam upoznala Elicinog tatu, tada se rodila Jelena i potpuno je moj život krenuo, bila sam na aerodromu 2-3 godine, posle sam se zaposlila u Zavodu za zaštitu spomenika kulture grada Beograda kao arhivar, radila sam kao referent za arhivu i onda sam udarajući one pečate tamo, očajna bila, čak sam imala jedno vreme, sam jako imala probleme, strahove, imala lupanja srca, pretpostavljam da mi je tada i proradila štitna žlezda, kasnije se to tek otkrilo jer sam bila užasno nezadovoljna i nesrećna. I sećam se da je jedna lekarka u Resniku, gde su moji roditelji napravili kuću, rekla, sa tolikom količinom energije, sve ove probleme imaš samo zato što si nezadovoljna. Onog trenutka kada budeš kanalisala tu energiju silnu koju imaš u sebi, svi ovi problemi, svi ovi strahovi, sva ova anksioznost će nestati. I zaista je tako bilo. Kažem, mogli bi 8 emisija da napravimo, da pričajući, da ja skratim, kada sam radeći u zavodu od tog silnog nezadovoljstva htela negde da pobegnem. To je bilo vreme kada su se otvarali butici u Beogradu. Odnosno, prvi butik je bio Branka, pa onda Adžić, onda Ljilja Perović i Irfan Menstor su taj butik. Branka, to je Branka Šekularac. Jeste. Ja sam se tada oblačila kod nje svoje vremena. I ja sam onda brže bolje položila diferencijalne ispite za srednju tekstilnu školu, ali stvarno kao štreber učila robu, tehnologiju robe, ništa, ono, kupiš diplomu pa otvoriš butik, nekako sam zaista to onako sistematski sve radila, jer ja kad odlučim nešto da radim, ja ta odluka možda dođe onako s neba pa u rebra, ali kada je ja racionalizujem i kažem da ja to hoću, da ja to želim, tog trenutka ja onda budem vojnik i to sprovodim onako kako treba. Ali pre toga ja nisam imala para za to. I onda smo samo, moj tadašnji suprug i ja, otišli na more kod mog svekra i rekli da sam ja dala otkaz i da ja hoću da idem u privatnik. Čovjek je poludao, naravno, potpuno. I rekao da će ići u centar za socijalni rad, da nas prijavi, da nam uzmu decu. Ja sam ga molila da mi pozajmi te pare, da ću mu ja te pare vratiti.
i da ne dužim priču, zaista on meni to pozajmio. To je otac Zorana, Zorana Rakočevića, Milorad Rakočević, koji imaš dvoje. Bio direktor Union Inženjeringa, koji je bio jedan divan čovek, koji je najdivniji svekar bio na svetu i koji nije sa nama više. I imaš sreću sa ovaj... Ja imam sa, da. Očevima svojih muževa, jer se posle toga dogodilo još nešto zanimljivo. U prvom braku nisam imala tu sreću, ali u drugom i trećem, da. Tako da sam ja počela da se bavim modom i nikad neću da zaboravim trenutak taj 23. novembar 83. godine kada sam ja u 4 sata otvorila butik. Od tada je sve krenulo kako treba. Sledećeg dana je pokojna Anđelka Slijepčević prošla pored izloga i ušla unutra i rekla kako su divni ovi kaputi u izlogu, kao ste vi se bavili modom. Ja sam rekla, ja pojma nemam. Ja sam napravila nešto što se meni dopada. I onda je ona valjda, ne znam zašto, ali meni se tako događaju takve stvari u životu. Onda se ona ponudila da kad ima vremena da se nas dve nađemo, da ona meni objasni neke stvari, da ja, kako bi to trebalo da se radi. I beskreno sam joj zahvalna na vremenu provedenom sa njom, jer zahvaljujući tom vremenu sam ja neke osnovne stvari kada je moda u pitanju naučila i zbog toga sam tek posle 7 godina bavljenja poslom kao neko koji ima butik ispod svog imena stavila Modni kreator. A kad si rekla 83. godina, meni je odmah lampica, to je jedna ozbiljna godina takođe, to je godina rođenja Veljkova, je li tako? Jeste. Evo, to možda nisi ni razmišljala ne, o tome. Ne, jesam, znači, jesam. Kako prelamni trenutak u tvom životu, otvaraš butik i rađa se Veljko baš sada. I pola godine, skoro godinu, pre toga se rodi moj budući muž. Da. Prema tome, kod mene u životu ništa vidiš da nije po kako treba i nije onako kako pišu pravila. Sa zamisli da sam ja znala tog dana da se te godine rodio moj budući muž. Kako baš kad sada ovo izgovaram, malo heavy zvuči, pravo da ti kažem. Ali ne zvuči uopšte heavy kad vas neko upozna i ono što gledamo u medijima. To je tako neka, da kažem, radost. Kao da je ta igra prisutna, i vi to često kažete, u vašem životu tokom čitavog dana. Je li tu osnov svega? U odnosu. Rekla si da si se mnogo smejala kad si ga upoznala i ja sam se u jednom trenutku setila jedne francuske glumice koja je to rekla za svog muža koji je mnogo bio stariji od nje. Kaže, kad biste se vi smejali onoliko koliko se ja smejem sa njim, potpuno biste me razumeli. Da. Ja na tom Zlatiboru gde smo mi bili kao dva drugara, iako sad može opet zvuči smešno kako neko 65 godina može da bude drug sa nekim od 30 godina, ali ti si upoznala Veljka. Da. I ti si videla da njegova duša mnogo, mnogo starija od njegovog tela. Tako da, ja samo znam da sam se ja toliko smejala, da je meni beba Dragić poslala poruku, ti sigurna da ti ništa ne uzimaš. Onda je on tu hteo da pokaže sve svoje muške sposobnosti, pa kad smo šetali kroz šumu, pa kad sam ja ogladnila, on je tu išao, nakupio puževe, pa mi je te peko te puževe, pa u stvari ja nisam ni bila svesna da sam, gruba reč, uvučena, da sam ušla u jedan odnos koji će tako biti zauvek. Apsolutno nisam bila svesna toga. Nisam bila svesna čak i onog trenutka kada je on iz čista mira, dok smo sedeli s nekim prijateljima u Skadarli, rekao, ćeš ti da se udaš za mene, ja sam rekla, hoću. I kada je on neku plehani prsten ovako skinuo sa ruke, jer je to neko plehano prstenje po rukama nosio, rekao, evo ti sada prsten. Ni tada nisam bila svesna. Ni sada nisam svesna, posle 8 godina, koja je to odluka svesna morala da bude da ti uđeš u odnos sa nekim ko je mlađi od tvog najmlađeg deteta. I, jer nisam imala prostora da razmišljam o tome zbog njegovog načina razmišljenja, zbog njegovog stava, zbog njegove te neke čudne prirode koja ti, kažem ti, koja pušta meni,
pesme moga tate. I stalno smo nas dvoje, kada smo pokušali da raspetljamo moju i njegovu priču, kako je to došlo do toga. I on 100 puta kaže, ali ja znam da ja poznajem tu kožu. Ja kažem, ali ovu kožu sa staračkim pegama vidiš ovde. On kaže, obožavam to je meni tako lepo, to meni tako budi neka druga sećanja. I ja stvarno, nekad pogledam ovaj deo ovde njegov, ja znam da taj deo od nekud znam. Tako da, možda ljudima koji ne veruju u to da se mi rađamo više puta i možda po našoj hrišćanskoj religiji to nije pravoslavno i to nije, to ne treba tako, ali sigurno je da se negde srećemo na neki način u nekim vremenima i prepoznajemo se u nekim sledećim vremenima. I to je interesantno kad ti kažeš u hrišćanskoj veri zapravo. Veri, da. Da, Veljko čak i dublje u veri nego mnogo, ti, mnogo. Da on sluša duhovnike noću na YouTube-u, da je njegov omiljeni duhovnik otac Rafailo iz Crne Gore i da je čovek koji potpuno je tome posvećen, za razliku od tebe, ti si neko ko to osjeća i razume, ali nisi, možda si racionalnija, možda si više u ovozemaljskom prisutni, yes. Možda je to taj spoj, je li to to? Pa verovatno. Kako da ti kažem, ja nikada nisam, u Veljkovoj kući je tako bilo. U mojoj nije. Mi jesmo imali slavu i se slavio i Božić i Uskrs, ali nikada ja nisam bila neko ko ide redovno u crkvu, ko ne znam, čita molitvu stalno. Veljko, recimo, svaku večer pred spavanje čita molitvu i kad se probudi. Ja imam svoj ritual gde kažem hvala ti Bože zato što sam zdrava, što su mi deca zdrava, što sam danas srećna, što danas imam šta da jedem, što danas mogu da uživam. Ali nisam u tome na način na koji si ti, na način na koji je Veljko. Prosto bi bilo, ne bi bilo u redu da kažem da jesam ako nisam. Ma ti si tako iskrena, Verica. Da, zaista, ako je neka osobina kod tebe izražena, to je iskrenost. Ja smatram da je moja vera ovde i smatram da sam, zbog toga što sam u životu bila pravedna u svim životno važnim situacijama, na neki način i eto, nagrađena da u ovim godinama mogu da dišem punim plućima i da radim i da budem sa svojim unucima i sa svojom decom. Bilo je zanimljivo, pošto te je Veljko dovezao, kad je rekao kako voli kad nemaš šminke na sebi. I pravi muškarci, ja sam to primetila, često ovako taj moj istraživački duh postavlja ta pitanja. I muškarci ne vole šminku, ne vole pravi muškarci. To crtanje, docrtavanje. Znaš šta je nesreće? Što sve manje ima pravih muškaraca. To vidimo svakodnevno. Vidimo da ima mnogo ženomrzaca. A sad ću ti reći, jer znam da će ovo biti sad lavina komentara na ovo što ću reći, a to je zato što jako jeftino kupuju žene. Kad kažem jeftino, velika količina para ne znači nešto skupo, nego sam taj čin kupovine je užasno jeftin. I ono što je najtužnije u današnje vreme, što se to postavlja kao model nečega što je dobro. Pravi muškarac će reagovati ovako kako je reagovao Veljko, zbog toga što u ženi vidi nešto mnogo više od nečega što su neki simboli spoljašnji jedne žene. Nešto mnogo dublje, nešto što ne može da ostari. Znaš, i ti, i ja, i naša deca će, ako Bog da, da svi ćemo ostariti, ako Bog da. Ali duša ne stari. Znaš, ja sam slušala neke žene sa 90 godina koje pričaju o ljubavi sa dušom 15-godišnje devojke.
A slušala sam neke devojke sa 20 godina koje reaguju kao one propale starice kada razmišljaju o odnosu. A kad kažem propale starice, mislim na žene sa promašenim životima. Tako da, nekako sam pravo da ti kažem i srećna što, eto, idem sa nekim, ka nekim još starijim godinama, jer znam da period koji je iza mene je bio period u kome sam mogla mnoge prave stvari da doživim, a moj unuk Nikša, ja ne znam... Najmlađi unuk, sutra kako će njegovo momaštvo biti, šta će on i kako živjeti kao momak, u kom vremenu, sa kojim vrednostima, sa kojim kriterijumima, sa kojim sadržajima. Ipak sam zahvalna ovom prošlom vremenu, jer sam neke suštinske stvari na pravi način doživao. I ono što si jednom rekla, meni se mnogo dopalo, to je da te je Veljko nekako naučio da izađeš iz sebe, da osjećaš to drugo biće preko puta tebe, da voliš, da pokazuješ to kako ne voliš samo sebe, jer ti si više puta izjavila voleti sebe, to je vrednost, prava. On kao čovek koji je negde, ajde da kažemo, malo dublje u toj hrišćanskoj veri, zna sigurno, voli Gospoda svoga. Da, to ponavlja. Stalno ponavlja, tako kao samoga sebe, bližnjeg svoga kao samoga sebe, a Gospoda svom dušom, srcem, umom, snagom svojom. Tako da je i to nešto što si naučila od Veljka. Znaš šta mi je najvažnije? Ja sam ti malo pre napolju rekla, ali sad bi ti to na jedan drugačiji način pojasnila. Te dve neke verice koje su u meni, jedna koja je ratnica, koja je hrabra i druga koja plače sama, su stalno bile u nekoj borbi jedna sa drugom. Veljko je ovu koja plače kada je sama podigo da ne plače, nego da bude ponosna i sretna na to što je takva. I moja suština je u stvari izašla sa njim. Ja sam imala jedno lice za javnost i nažalost moj posao je takav da tu moram da budem svakodnevno. A drugo, tu negde je ščućureno unutra, koja je svaka ružna reč zabolela i koja je otplakala beznačajne ljude koji su na ovaj ili na onaj način pokušavali da me povrede. Veljko je upravo izvukao da u našem odnosu budem prava ja. Da ne budem ono što sam ja htela da pokažem, nego da budem zadovoljna i sa tim trenucima u kojima plačem, ali da ne moram da plačem zbog gluposti, nego kad plačem, da plačem zbog pravih stvari zbog kojih treba plakati. I stalno je govorio, ti nemaš razloga da budeš tužna, ti nemaš razloga da plačeš, ti imaš pogledi koliko divnu decu, kolike divne unuke, imaš mene i ti moraš samo da budeš zahvalna Bogu. I on me je naučio tome da kad ustanem ujutru da kažem Bože, hvala ti na današnji dan. I mnogo čemu još, ali i ti njega svakako. To ćemo, nadam se, imati prilike da saznamo kada budem razgovarala sa njim, jer smo se nekako tako dogovorili, s obzirom da kada se pojavljujete vas dvoje, uglavnom je akcenat na Verici Rakočević, a Veljko koji je umetnik, koji se bavi ozbiljnom muzikom, koji je imao koncerte u Narodnom pozorištu, na Kolarcu, koji sad pravi muziku za dva filma, koliko sam saznala, je negde u neku ruku zapostavljen, a i tekako bogata ličnost i sve oko njega tako zanimljivo, pa i to da je i on bio neobičan i kao dete, to ćemo sa njim, ali ono što mene zanima iz tvog ugla, to je... Pisalo je po novinama, ali da te čujemo sada. Ta reakcija njegovih roditelja o kojima ti imaš samo reči hvale. Ja sam zaista imala sreću. Ja sam zaista imala sreću kada su njegovi roditelji u pitanju, zato što njegov pokojni tata je bio jedan fantastičan čovek. Tata mu je slikar, mama je ekonomista, mama je u SUP-u radila, sada je u penziji. Njegov tata je 4 godine mlađi od mene, mama 2,
ja mislim, dve, da. I prosto samo su takvi ljudi, samo je takav mogao i da bude od takvih roditelja. Slažemo se svi da baš i nije, ajde, ne mogu da upotrebim reći normalno, ali da nije uobičajeno da neko koji je jedinac, da se oženi sa ženom koja je 35 godina starija i da njegovi roditelji ne kažu ne, ti to ne možeš, nećeš. Oni su znali da njemu nikada ne mogu da kažu ti to ne možeš i ti to nećeš. I onda je njegova mama, kad se to sve desilo, svesna bila da će to biti po novinama. I onda je došla samo u kancelariju i rekla, izgledila je ovakvu sliku i rekla, ovo je moja snaha. Ako imate nešto da kažete sada, recite sada, posle današnjeg dana nema govora na tu temu. A tata njegov je predivan, predivan bio. Mi dođemo u Vrdik kod njega u atelje i neko ga zove telefonom, on kaže, ne mogu sada, tu su mi deca. I ja kažem, Laki, nemoj da me zafrkavaš ko Boga ti. Lazar, ja sam ga zvala Laki. Laki, molim te, kaka deca. On kaže, vi ste za mene moja deca. I to je, on je bio fantastičan. I onda je Veljko samo rekao, bolje da budeš srećan sa ženom koju voliš i da nemaš decu, nego da se, zato što to tako treba, na silu oženiš sa nekim i imaš petoro, šestoro dece i da te posle taj neko s tom decom ucenjuje. Ali vi ste deca, vas dvoje ste deca, vi to sanikar. Da, on je rekao da nam je potreban staratelj. Kaže, on, ja bi vama odredio staratelja. Tako da, zaista, zaista i Dušanka i... Ali znaš što je interesantno u celoj ovoj priči? Što smo mi jako jasno tu postavili i oboje smo svesni razlike u godinama. I ta razlika u godinama i negde zna da zasmeta i njemu i meni. Ali to niko nikog ne sputava. On zna da, i to sam 100 puta rekla, on zna da ja bi prosto svaku situaciju koja njega čini srećnom prihvatila. I svi smo ljudi, svi smo skloni raznim situacijama i logično je da neko ako ima godina koliko ima, da mu se možda, on tvrdi da je to nemoguće, ali ja sa ovim iskustvom tvrdim da ništa nije nemoguće. Ja sam mu rekla, ti moraš da znaš da uvek ćeš u meni imati najboljeg prijatelja. I ono što je meni najvažnije, što znam da me nikada kao čoveka neće povrediti. I da kad bi došao takav neki trenutak, da bi on sigurno bio ispravan. A nikada me ne bi povredio i nikada me ne bi, ajde da kažemo, obrukao. I taj odnos je takođe ispunjen i nekim sitnim svađama. Vi nemate istu prirodu, što je normalno. I krupnim i sitnim, da se nalažemo. I krupnim i sitnim. I posle svega, koliko to traje zapravo? Je to kratko trajno? Ja moram da priznam da... je on opet tu taj regulator tih odnosa. Jer ja nekako to mnogo te svađe, mnogo teže primam. I on ih amortizuje. On tako kad se isvađamo i onda on krene gore na sprat i onda, ajde šta se praviš tu kao? Ajde sad hoćeš da ti malo sviram violinu. I onda te... poklopi, da ne možeš, iako zaista ima milion stvari koje meni smetaju, kod njega naravno milion koje, ja nikada nekako ne volim da ulepšavam stvarnost, ali suština je da u svim tim sukobima, da u svim nesuglasicama, ti na kraju kad kažeš, dobro, ajde, ovo ću da prekinem, neću više, i pokušaš da zamisliš nekog drugog pored sebe i ne vidiš nekog drugog pored sebe. I moć je, sad razumem zašto si to rekla, u privrženosti. Moć muškarca je baš u toj privrženosti kojom on zapravo zaokupi pažnju jedne žene. Pa ono što ti je malo pre rekao, znaš, on nije
neko, kroz muziku to hoće da iskaže, nije neko ko baš na tako poetičan način opiše mene kao što je opisao dok smo malo prepričali, tako sam ja, moram ti reći, bila iznenađena. I kako je rekao, poput nimfe koja izlazi iz vode, to je tako bilo slikovito, kao neka filmska scena vas dvoje, i žao mi je bilo u stvari što vas nisam onda dovela zajedno, ali toliko puta ste bili zajedno ja, da smo odlučili da to malo drugčije uradimo, ali ti si bila... Ja sam bila iznenađena, jer on to meni, ja insistiram na tom verbalnom nekom, meni to treba da se, i onda kad ja njemu tako nešto kažem, on kaže, jao, znaš šta, ti stvarno ne razumeš, za 200 godina ćeš shvatiti možda o čemu ti ja pričam, kaže, kako, da suština nije u tome što ti misliš da jeste, prosto neke stvari se drugačije osjećaju, drugačije manifestuju, a ne što ću ja da dođem sada i da te pomazim po kosi i da ti govorim jao što si lepa i da ti govorim... Tako da sam bila malo pre, onako, suviše, to je tako ta metafora bila fenomenalna. Hvala ti što si to izazvala kod njega. Zanimljivo je to što si malo pre isto, dok smo razgovarali, rekla da je neverovatan spoj kod njega tog koju muziku svira, šta unutar sebe osjeća i kako to verbalizuje. Jeste, jer prosto ja njemu kažem, pa je da meni interesantno s tobom što ja tebe ne mogu da dešifrujem nikako. Kako je moguće da neko ko je napisao, on je recimo Melody for Her, tako je, na jednu od 5 minuta divnu muziku. Tebi posvećam. Meni, da. I ja kažem, kako je moguće neko ko je ovoliko emocije stavio u note, može s druge strane da se ponaša tako kad se posvađamo kao da si divljak iz šume. I on kaže, ma ti to ne shvataš. To kod nas na planeti Nibiru drugačije funkcioniše. Tako, a ta planeta Nibiru ili Nibiru, tako Nibiru, nekako. Nibiru, to ćemo ostaviti za razgovor za njega, sa njim. Veoma da, zanimljivo, da, meni je to da, bilo isto onako da, kao jedna scena, ja to tako doživljavam. U slikama, pa sam i njega kao malog princa zamislila na toj planeti, ali o tom potom. Neobičan odnos, ali je vatren. Imam povremeno baš vatren. I ti neukrotiva, ti jako, koja si sigurno, imam utisak, nekako, ajde da kažem, tim izrazom gazila ove muškarce s obzirom na svoju snagu, yes, ti odjednom ne ilaziš kod nekoga koja je 35 godina mlađi na otpor. Pa ja mislim da je to suština kad sam... Pravog muško-ženskog odnosa. Suština pravog muško-ženskog odnosa, i ja mislim da je to ta šifra za mene. Da je to ta šifra za mene. A to je ono što bi rekao Dragoslav, ona je prava srpska žena. Da, prava srpska žena traži to. Da, to je ta šifra za mene, jer on je, ja mislim, neverovatno je, nisam uopšte imala nameru nikad u životu da se udam više. Neverovatno je na koji način je on ceo taj put vodio i neverovatno je koliko je on... Sad moram da biram reči da bi se pravilno izrazila iz razloga koje ti znaš. Po logici stvari, došao je 35 godina mlađi, ja sam već neko koji je imao svoje ime, koji je imao sve. On je došao tu da meni dođe i kaže rečenicu, ma ko si ti? To je zanimljivo, da. I onda se ja kažem, zamisliti kako to meni, ko sam to ja. Ti si čovek isto kao što sam ja čovek. To što si 35 godina u prednosti ne daje ti nikako pravo da možeš drugačije, osim sa poštovanjem, da se odnosiš prema meni. I ja mislim da to treba svakoj ženi. I tu onda u stvari dođeš do saznanja da moraš tog ega da se lišiš, jer te on gleda kao čoveka i sedi preko puta tebe neko ko te voli i koga ne interesuje ništa drugo nego ona mala koja plače tu. Samo ona. I zato ti kaže, ko si bre ti da ti na takav način možeš da reaguješ na situaciju na koju ne smeš da reaguješ na takav način. Znaš, to te onda vrati. To te onda vrati nekoj situaciji da se zapitaš
a što se ja ponašam ovako? A da li je u redu to što se ja ponašam ovako? A zašto ja samo vidim njegove greške? Što malo ne vidim, da li su moje greške dovele do njegovih grešaka? Znaš? Tako da, ali to je suština. To je suština. Ali ovaj, Veljko sluša oca Rafaila i Gojka Perovića Gojka i duhovnike. Obožava, da, i on je da, negde to, verovatno, i kroz te besede njihove spoznao. A kaže, kad Verica to sluša, ona ima preča posla posle par minuta. Da, to je moj, da. Ali to je neverovatno. To je sad opet, sa druge strane, moja borba, ma šta ćeš ti meni sada, ti ćeš meni da objasniš da ja sad to trebam, šta opet ti... Ego. Opet ego, naravno. I on se, moram da ti priznam, bolje bori sa tim felerom mojim od muškaraca koji su bili duplo stariji od njega. A ti kažeš da bi bila presrećna da si imala samo jednog muža i ostavila sa njim i imala decu i unuke samo sa jednim? Pa zato što izlazak iz jednog braka i ulazak u drugi, ma kako taj drugi bio, drugi izbor bio dobar, bio savršen, uvek ne postoji dete na koje to ne ostavi traumu. Pre svega zbog dece. Moj drugi suprug je bio savršeni otac Elenin, ali ja sam uvek bila tu da kad čujem nešto poviše, neki ton, da viče, mela sinese, šta ima ili ima nešto, znači ti onda štitiš to dete, a u tom trenutku možda ne trebaš da ga štitiš, nego da pustiš tom nekome ko brine o njoj, da može da izgradi svoj autoritet. Razumeš? S jedne strane, s druge strane, pa ništa lepše nema nego da napuniš tamo nekih 70-80 godina sa nekim koga si upoznao u 20, s kim si rastao zajedno, s kim si delio i tugu i radost, s kim si dobio decu, pored koga su tvoja deca dobijala svoju decu. I ja mislim da, znaš, svi mi znamo da kažemo, ma najvažnije mi je da ja budem sreta, najvažnije mi je da... Ali dođeš u neke godine kada se ne zapitaš da li je baš to tako. Ja sada tvrdim da je moj osjećaj i moja, ja bi bila najsrećnija da sam srela, bez obzira što je i moj, što sam jako voljela mog prvog muža, što je Elica dete koje je rođeno iz velike ljubavi, što sam jako voljela i svog drugog supruga, što su sva moja deca rođena iz ljubavi, ali sad najviše bi voljela da sam jednog od njih trojice. Sad tu je Veljko sa mnom, srela sa 20 godina i sada slavili nekih 50 godina zlatnu svadbu. Da li da je taj ego bio malo manji, jer misliš da bi bilo bolje? Mislim da je sve, ta životna borba, ta moje detinjstvo je bilo srećno, moja mladost nije bila baš najsrećnija. Moja borba, ja od kako sam ušla u ovaj posao, ja sam ušla potpuno neiskusna, neiskvarena u jedan strašan ring u kome sam morala da boksujem bez rukavica, gde sam posle tog boks meča, iako nisam fizički bila povređena, plakala noćima jer me duša bolela od nepravde i od svega što sam proživela i doživela. Tako da, Mislim da bi sve drugačije bilo kad si sa nekim, kad porasteš zajedno. Kad uzrastate zajedno. Jeste. I to, znaš kako, i to neko traganje, kao ja samo idem tamo gde, da tražim nešto novo, da tražim nešto gde ću biti srećnija, to samo u stvari nezrelost donosi. Znaš, ja priznam da sam jako kasno sazrala. Jako kasno sazrala, ja sam pored Veljka sazrala. Ma kako apsurdno to zvučalo, ali zaista je tako. Nekako, kao da sam tek sada shvatila i gde sam grešila i gde grešim i da te greške mi budu u stvari kao na neki način putokaz da bez obzira što imam ovoliko godina kad idem dalje, da ih ne ponavljam. I tvoja inspiracija, to je isto zanimljivo, Čučuk Stana, Lu Salome, Frida Kahlo, veoma neobične i zanimljive žene. Izidora Duncan.
Da, i posebne, jedinstvene. I ti si u Meksiko išla zbog Fride Kahlo. Šta si sve radila, zbog koje već ne mogu da se setim, jer ja modu baš i ne pratim, ali ove ličnosti su mi takođe bile uvek beskrajno zanimljive. Šta si to nalazila u njima? Pa slušaj, to je valjda ta u trenucima kada ideš kroz život na način na koji ideš. I onda nekad pokušavaš da pronađeš zrno te ludosti i u nekoj drugoj ženi i pokušavaš da. Malo da kao sebi malo opet da daš na važnosti sama sebi, kao eto, to je to. Sve te divne žene su mi bile beskrajno inspirativne, ali ipak najinspirativnija je bila Čučuk Stana. I ono što, na kraju krajeva, i ona je bila zaljubljena u Veljka. da, o tome sam razmišljala kad sam rekla, da. Neverovatna stvar, kad sam pravila tu kolekciju, se desila, ja sam tada radila za Jugoeksport i onda mi prodavačica moja kaže, danas su bili neki ljudi, oni kažu da su potomci Čučuk Stane i da su vam doneli knjigu na poklon. Neverovatno. I to je, ja kada sam, okej, ja sam istraživala kada sam radila tu kolekciju i kolorit i formu tog doba i sve onako kako ja radim kad spremam kolekciju, ali kada sam posle s tom kolekcijom gostovala u Crnoj Gori i kada su oni napravili scenografiju sobe Hajduk Veljkove, neverovatno, svaka boja u mojoj kolekciji se poklopila sa bojom na divanu koji je bio u toj sobi. Moja unuka Lena najviše od svih knjiga voli knjigu koja je izašla u Pčelici, izdavačkoj kući Hajduk Veljko i ljubav Čučuk Stane. Stano mi traži Čučuk Stanu. Tako da, ko zna kome će još i kome je inspiracija ova hrabra, neobična žena, koja je takođe bila i ratnika i imala dušu laneta. Tako da, po onome što o njoj znamo, da je zaista zanimljiva. Da ne pričamo Lu Salome i ko je sve bio zaljubljen u nju. Frida Kahlo i njena apsolutno neverovatna Diego Rivera i ona i ludila slon, ta i golubica kako su ih nazivali i to njegovo sve što je imao oko pored nje i ona koja se bori sa svim tim i sa svojom bolešću i Isidore i Jesenin koji su meni bili potpuno fascinantni. Tako da, ja moram da kažem, to ću ti doneti. Žao mi je što sam, pošto sam, znaš da sam u velikoj žurbi, nisam stigla, a to sam spremila da ti donesem. Vanja Čobanov, naš pisac, je pre, ajde da kažemo, 9 godina napisao knjigu Ready to Wear, inspirisanu radom mojim na kolekciji Lu. I ta knjiga nije imala mnogo veliki tiraž, mislim da nije imala više od 1000, zato što nikom nije bilo interesantno, jer svi su očekivali kada je knjiga inspirisana s mojim životom, da će tu biti nekih avantura, da će tu biti ko zna čega i ko zna šta. Međutim, on je to na jedan tako suptilan i divan način opisao proces stvaranja kolekcije, način na koji ja stvaram. Tako da je u jednom trenutku rekao, haljina od koje je izrađena ova kolekcija je brown posuta sa metalnim pločicama koje su kao suze koje je Niče prolio za Lu. Tako da, ali kažem, doneću ti tu knjigu i baš sam ponosna što će ostati jedna knjiga koja je inspirisana mojom likom i delom, a u kojoj nije bilo nikakvih banalnosti, nego je bila jedna lepa emocija i jedan lep način, na jedan lep način opisan ceo taj moje razmišljanje o modi. Jer ja nekako modu nisam shvatala kao posao kojim ću zaraditi novac. Nikada, ma kako to drugačije izgledalo, nikada nisam, da nije tako, ne bi sve što sam imala prodavala da bi pravila te kolekcije. Da, to je tek posebna priča. Ja sam
Moja drugarica Neda Todorović znala je da kaže nikada nisam videla nekoga ko, gledajući tebe kako stvaraš te haljine, ti kao dete oko lutke one oblećeš i bacaš te materijale sa toliko strasti, sa toliko ljubavi, kao da se igraš sa lutkama. Ja sam u stvari radeći ovaj posao uvek beskrajno uživala, nikada ne razmišljajući hoće li on doneti novac, neće li on doneti novac, da li ću ja imati, ne znam, slavu ili ne znam ja šta. Uvek je moje uživanje dok istražujem radeći kolekciju Lu, dok istražujem radeći Sidoru, radeći Fridu, radeći Čučukstanu, Koko. Koko Chanel, da. I tebe su i nazivali balkanskom Koko Chanel. To je italijansko. Ja mislim, espresso ili tako nešto, po Srevi u Rimu. A oni zlonamerni, Šnajderka iz Podujeva. Pa ja, to je tek jedan raspon, neverovatan. Da, pa dobro, svak gleda sa svog mesta na kome se nalazi. Tako da, prosto nikada to ne treba zameriti. Ja moram da priznam da me to Šnajderka iz Podujeva nikada nije pogodilo. Nikada, zato što sam ja ponosna na Podujevo i ponosna sam što ova Šnajderka potiče iz Podujeva. I ona divna fotografija tvojih roditelja, kažeš, da. Sa maramom, mama, meni je to toliko lepo. Ja sa jednim džemperićem od 1000 ostataka od vune, iako evo ovdje sam ti donela slike, to mi je strogo skrenuta pažnja da moraš da pokažeš i te lepe slike moje baba, sestrine, ne, pardon, babine sestre koja je bila dama u Beču. Ali baba nije bila dama u Beču. Baba je bila u Podujevu, pa onda u Nišu. Deda je živeo do 96 godina i on se, nažalost, kad je baba umrla, on je sam sebi prekratio život zbog toga što nije hteo da živi bez bake. Tako da vidiš, meni je negde u srž ovoga bića utkana ljubav. I ja na ljubav samo mogu da reagujem ljubavlju. Tako da, ali čak i na ono što nije ljubav, ja opet reagujem ljubavlju. Ne reagujem drugačije. A to je tek prava stvar. Pa dobiješ na drugom mestu. Ljubav nikad ne odlazi u prazno. Ne. Evo, pred krajem emisije ja bih da pomenemo tvoju decu, divnu Elenu, Milenu, koja živi u Njujorku, koja je poznati fotograf, Elena je dizajner nameštaja i Milorad sin i imaš sad 6. unuče, 7. ako razmišljamo o onome koje je otišao, mali Nikša, koga sve vreme pominješ, od sina, tako? Ne, od ćerke Milene. I ti uskoro ideš u Njujork da vidiš Nikšu koji jedva čeka da te... Ja imam predivnog najstarijeg unuka Luku koji je studirao glumu u Njujorku, koji je igrao na filmu Gavrilu Principu, ali koji je rešio da neće više da bude glumac, tako da je sad u nekim producentskim vodama. Imam Matiju koji je isto jedno predivno dete i Simona. Imam unuke Lenku i Milu, koje su dve preslatke devojčice i sada Nikšu. Nekako stalno pričam o Nikši, ovi su već veliki. Mnogo manje vremena sam imala ranije nego što ga imam sada, tako da i valjda zato što je Milena tek sada dobila Nikšu, ono, po detinjim potpuno i ono što je vrlo bitno, što znam da bi mi Milena zamerila kad si rekla poznati fotograf, Milena je bila poznati fotograf ovde i ona poludi kad ovde novine kažu da je napravila veliku karijeru u Njujorku. Ona je u Njujorku radi u agenciji Elite i jako je srećna i zadovoljna svojim životom. Nažalost, tu karijeru fotografa nije nastavila u Njujorku jer ona to nije želela. Nekada ja odnesem neku moju kolekciju, pa ona to snimi i rekla mi je da moram da kažem samo stvari i to je hvala što tu liči na mene, da stvari naziva pravim imenom, jer virtualni uspeh, vi virtualnim uspehom možete da zavarate ljude oko sebe, ali kad ostanete sami sa sobom, vi najbolje znate što je prava istina. Tako da, eto, ja
sam Luki rekla skoro, Luka je sad bio u Njujorku kad sam Nila i ja, pa su tako slatki njih dvoje bili, on, ovaj mali nema ni godinu dana, a Luka 27 godina. Ja kažem, Luka, sad je red da budem i prabaka, je li tako? Kaže, bako, načekat ćeš se ti još toga još, još ćeš se načekati. Tako da, eto, ako Bog da, skoro i prabaka da budem. Da, to je stvarno velika porodica. Vi ste baš velika porodica i u tvojoj primarnoj porodici vas je četvoro. Dva brata i sestra, Zoran i... Ljubiša i Slavica, da. I Slavica. I, da. I opet, znači, rasla si u porodici sa više dece. Da. I ti imaš sve ovaj troje i sad ono veliko unučadi. Ja imam troje, Ljubiša ovaj, ima troje, moj brat, ovaj, odnosno Ljubiša najmlađi ima troje, Zoran koji je posle mene, on takođe ima troje, Slavica ovaj, nema decu, ali... ovaj, zaista, jako sam vezana za svoju sestru i za svoju braću i sa, tako da mislim da nam je tata u amanet ostavio da budemo tu jedni za druge. Da li je stil odraz stanja duše, emocije? Da, stil je stanje duha po meni, apsolutno. I to ne možete prikriti ništa s polja. Ako je ovo unutra haotično i ako je ovo unutra bez imalo harmonije i sklada. Verice, hvala na ovom razgovoru. Uvek inspirišeš za dodatne teme. Trebalo bi emisije da traje satima. Hvala Tvoj te. Život jeste kao film. Ko zna, možda ćeš sesti i pisati jednog dana kad budeš imala vremena. Ono što mi je bilo zanimljivo, to da ne zaboravimo, rekla si da bi možda mogla, ne možda, nego da bi mogla da živiš na selu, da gajiš kokoške i koze i da bi tu našla smisao. Pa sve šta, recimo kad mene uhvati strah, ja ipak izdržavam neke ljude u mojoj firmi. I kad kažem Veljku da, ovaj, da sam uplašena zbog vremena i zbog svega, on onda kaže, pa čekaj, imamo ovde 20 ari zemlje, imaš ti penziju, imam ja neku platu, pa posadit ćemo ovde ovaj, malo paradajza, malo krastavaca, malo svega. Mogla bih da živim zaista i potpuno izolovana od sveta i nekako mislim da bi bila mirna, da ne bi ovoliko me pogađalo stvari koliko me pogađa vezano i za prirodu, vezano i za ljude, vezano... I za to koliko smo postali neempatični i za to koliko nemamo razumevanja za drugu stranu ako ne misli isto kao mi. Prosto smo izgubili mogućnost dijaloga. I onda čovjek poželi da živi u šumi i ono što hoću kod tebe da kažem, a to je da je ovo jedina zemlja u kojoj ja želim da živim, u kojoj, iz koje nemam nikada nameru da odem, a mogla sam do sada milion puta. Tako da, eto, to neka bude moja poruka. Divan kraj. Hvala Verice. Hvala tebi.